Ja sam Sandra Remenković, student elektronskog fakulteta u Nišu i studiram na smeru računarstvo i informatika. Što se tiče stipendije, ove sam godine prvi put dobila stipendiju i svaki vid pomoći studentima znači puno, tako da ja sam jako zadovoljna što sam jedna od ovih 12 koji su dobili stipendiju ove godine. Obzirom da je teško studiranje u današnjem vremenu, ovo je mala pomoć, ali svakako će vam puno doprineti. Da li je ovo na neki način i podsticaj da se da, i dalje da, borite? Da, naravno. Naravno, to je jako veliki podsticaj da neko uvažava toliki trud i da prosto ceni sve ono što mi radimo, tako da jako znači.